Poštovani gledalci, dobroveče, ovo je emisija Konkretno. Nalazimo se u našem studiju u Majdanpeku, a za nešto više od mesec dana treba da počne i turistička sezona, negde 1. maja. I zbog toga u ovoj emisiji razgovaramo sa predsednikom Saveta mesne zajednice Donji Milanovac, gospodinom Sašom Librićem. Gospodin Libriću, dobroveče vam. Dobroveče, hvala što ste me pozvali i bolje vas našao. Kako će, dakle, april mesec biti iskorišćen da se što bolje pripremite, dakle, da se uradi ono što nije do sada, da bi se na pravi način dočekali turisti u Donjem Milanovcu na Donavu? Znate šta, ja bih pre samog uvoda kako ćemo dočekati ovu turističku sezonu napravio jednu retrospektivu. Prošlo je zapravo više od 2 godine od formiranja Saveta Donjeg Milanovca. Od tamo 2012. početak 2013. pa sve do 7. maja 2016. godine mesna zajednica je bila u tehničkom mandatu. To praktično znači da nakon konstituisanja te mesne zajednice nas su dočekali i brojni tehnički problemi. Znate, da biste jedan zamajac pokrenuli i da bi to krenulo u nekom pravom smeru, da se tako slobodno izrazim, neophodno je da napravite neke prioritete. Mi smo sagledavali prioritete. Da bi te prioritete sagledali, usvojili, potrebno je da održimo savet mesne zajednice, donesemo odluku. Nakon te odluke, tu odluku pošaljemo i finansijski plan na usvajanje Skupštine opštine Majdanpek. I sve to vrlo važno i vrlo bitno zato što sve to oduzima dosta problema, dosta, pardon, vremena. Naravno, pored tih priprema, vremena nam dosta oduzima i pravljenje projekata koje nismo zatekli u mesnoj zajednici, koje nismo imali i mi smo se, da kažem, u proteklom periodu bavili tim nekim sitnim stvarima, tehničkim stvarima, otklanjanjem tih nekih tehničkih nedostataka, a koje su, ne mogu da kažem, zanemarljivi, jer su građanima preko potrebni. Tekuće stvari. Pa tako je, da se tako izrazimo, tekuće. U prošloj godini mi smo popravljali, da kažem, radili smo na sanaciji stepeništa između prve i treće zone u Donjem Milanovcu. Radili smo na rekonstrukciji ulice o kojoj se mnogo govorilo, čak sam u jednoj od prošlih vaših emisija govorio. To je ulica Kralja Petra, nju smo u potpunosti rekonstruisali. Kada kažemo u potpunosti, mi smo tu radili na polju i kanalizacione mreže i vodovodne mreže i sanacije i stvaranje atmosferskih voda. Da li sam u potpunosti zadovoljan rekonstrukcijom ulice? Ako je to pitanje, mogu slobodno da kažem da nisam. Ima tu nekih nedostataka oko radova, ali se prvom prilikom, čim vreme to bude dozvolilo, mi ćemo to da popravljamo. Šta je problem sa asfaltom ili? Pa znate kako, mislim da je problem sa asfaltom, ima nekih neravnina, ali mislim da ćemo to uspešno otkloniti na, ajde da kažem, već april mesec je početak izvođenja tih radova i ja se nadam da ćemo to uspešno da otklonimo i da će ulica biti u potpunosti pripremljena za 2018. godinu. U naselju ili ulici Oreškovica, kako mi to popularno zovemo u mesnoj zajednici Donji Milanovac, radili smo na sanaciji mosta koji je bio uništen u poplavama 2014. godine. Njega smo rekonstruisali u potpunosti. Znate, imate reku Zlaticu koja prolazi u tom naselju, pa je bilo neophodno nekoliko ključnih tačaka da se saniraju. Od tih ključnih tačaka mi smo uspeli zapravo 4 da u potpunosti rekonstruišemo, obnovimo, zaštitimo. Glavni put u naselju Oreškovica od podkopavanja pod tla i imamo još nekoliko radova, odnosi se na zvonik na groblju u tom naselju. Za 2000, da kažem, u 18. predviđeni su radovi u smislu asfaltiranja puta u dužini od 400 metara. Tu u Oreškovici? Tako je, baš u Oreškovici.
od dela gde je, da kažem, 2011. 12. godine, gde su radovi prekinuti, mi ćemo tu da nastavimo. I to je ono što se tiče naselja Oreškovica. Što se tiče nekih drugih radova, a odnose se na Donji Milanovac, imamo dva prilaza u grad. Jedan prilaz je kada dolazite iz pravca Beograda Đedovskom magistralom, ulaz koji vodi pravo u grad ka pristaništu za kruzere, za brodove. To je ulica Kralja Petra koju smo rekonstruisali. Druga je Kapetana Miše. To je magistrala koju ćemo rekonstruisati ove godine. Ka Poračkom zalivu. Tako je, ka Poračkom zalivu, ka Kladovu. Šta ćemo tu raditi? Imamo spornu jednu kosinu, brdo od koga turisti koji gostuju u hotelu Lepenski vir nemaju preglednost i onda ćemo tu kosinu da sklanjamo. U pregovorima smo sa Srbija putevima, oni će nam tu izaći u susret. Ukupna vrednost po projektu za izvođenje tih radova je negde oko 20 miliona dinara. Pare iz budžeta Skupštine opštine Majdanpek obezbeđene? Pa obezbeđen je jedan deo sredstava iz Skupštine opštine Majdanpek, drugi deo sredstava Srbija putevi i zajedničkim snagama ujedinjeni moći ćemo to da saniramo, otklonimo i Milanovac će dobiti jedan lep obris koji će nama jako puno da znači. Znači imat ćete rešena oba ulaza u grad? Kako imat ćemo rešena oba ulaza u grad. Kad ulazite u Donji Milanovac, videli ste, račva se deo na ulazak na dva dela, to je ono što sam malo pre napomenuo, Kralja Petra i Kapetana Miše. Prolazite pored benzinske pumpe, imate jedno brdo koje je onako dosta izbačeno, nemate preglednost, a imate pešački prelaz, to ugrožava i turiste koji dolaze i posećuju Lepenski vir i posećuju Donji Milanovac, a ujedno ugrožava i roditelje koji prelaze taj pešački prelaz sa decom. Ajde da nastavimo, kad smo već počeli o tim građevinskim radovima, šta je ostalo, a da nije urađeno, a bilo je planirano prošle godine, prošle jeseni, i šta će biti nastavljeno čim vreme dozvoli sada? Čim vremenski uslovi sada budu dozvolili, nastavljamo sa rekonstrukcijom vodovodne mreže. Građevinske dozvole imamo za ulice, čini mi se, Kneza Miloša, Hajduk Veljka i Porečka ulica u Donjem Milanovcu. Građevinske dozvole su izdate. To ćemo da radimo. Znači, menjuju se cevi? Tako je. Prošle godine smo stali sa... Mi smo zapravo uspeli da završimo sve planirane radove. Ove godine nastavljamo sa tim trendom. Idemo dalje. Ostalo je još nekih 2 kilometara zamene tih betonsko-azbestnih cevi i nešto čeličnih. I to je ono gde ćemo privesti kraju toj zameni i onome čemu smo težili u 2017. godini. Znači da će ceo Donji Milanovac biti sa ovim novim ekološkim zdravim cevima? Pa, znate kako? Postoji dilema oko toga kolika je ukupna trasa vodovodne mreže u Donjem Milanovcu. Da li je 33, 35, nema se tačan podatak. Znači, javno komunalno preduzeće Donji Milanovac nema tačan podatak o ukupnoj trasi. Većinom su polietilenske cevi. Ovo nije sve, falit će još nekih otprilike 5 km trase da se zameni. Mi smo pristupili jednom vrlo ozbiljnom projektu. Taj projekat finansira GIZ, Nemačka razvojna agencija. Radi se o asset managementu, radi se o tome da ćemo moći da pratimo sve gubitke vode na računaru, da ćemo moći da simuliramo zatvaranje i otvaranje vode, šta ostaje, koji deo grada ostaje bez vode. I ono što, gde je tehnologija napredovala, moći ćemo da pratimo troškove, naše finansijske troškove u gubicima vode. Kanalizacija nije problem, koliko znam. Kanalizacija nije problem, s obzirom da i kanalizaciona mreža i atmosferske vode se ulivaju u prečišćavanje otpadnih voda. Za sada još uvek to nije problem. Nismo imali do sada takvih problema. Tako da
reagovat ćemo po, da kažem, nekom nahođenju, po nekom, ajde da kažem, problemu koji se bude desio u nekom narodnom periodu. Park u gradu? O njemu su pričali i posljednji put kada smo se vidjeli SNS. Jeste. Što se parka tiče, ono što sam na početku rekao, bilo je potrebno 2 godine da pripremite neke, da kažem, ozbiljnije projekte koji će doprinijeti nekim ozbiljnim investicijama. Što se same rekonstrukcije parka u Donjem Milanovcu tiče, mi projekat imamo, građevinsku dozvolu za rekonstrukciju parka obezbeđenu imamo. Konkurisali smo kod Ministarstva turizma i trgovine za sredstva za rekonstrukciju tog parka. Ukupna vrednost projekta je negde oko 60 miliona dinara. Ja ću vam reći iskreno, projekat nećemo u potpunosti moći da sprovedemo ceo, nego ćemo ga raditi fazno. Prva faza ovih radova za ovu godinu će biti negde oko 25 miliona dinara. To obuhvata rekonstrukciju instalacije, elektroinstalacije, vodovodne instalacije, sistema za navodnjavanje i nešto, jednim delom pejzažna arhitektura će biti obuhvaćena tim sredstvima. To će biti u prvoj fazi? To će biti u prvoj fazi. To će biti u prvoj fazi. A u drugoj, trećoj? Pa znate kako, mi se trudimo da, i potrudit ćemo se svim silama da ne postoji treća faza, nego da u drugoj fazi u potpunosti završimo taj projekat. Ja se iskreno nadam da 2019. koja je pred nama, da će i plan i program i plan investicija za 2019. ući u Skupštinu opštine Majdanpek i da ćemo tim delom da rekonstruišemo park u potpunosti. I kako će park za 2 godine izgledati, da kažemo? Meni je žao... Meštanima Donjeg Milanovca, turistima, naravno. Meni je žao zato što ovde nisam poneo, iskren da budem, projekat da vam pokažem kako će park izgledati, ali će biti tabla koja će omogućiti građanstvu da vidi kako će park da izgleda u nekom narednom periodu. Tabla će biti sa 3D snimkom koji će prikazati budućnost, kako će park izgledati u budućnosti. Ali da kažem ovako rečima, kako je zamišljeno? Pa zamišljeno je dosta šetnih staza, zamišljena je fontana, zamišljeno je nisko rastinje, drveće, LED osvetljenje. Ima puno tog sadržaja koje ne bi ajde da otkrivam, neka ostane... Praktično, taj novi park u centru grada treba da promeni kompletan izgled Donjeg Milanovca. Tako je, treba da promeni kompletan izgled Donjeg Milanovca, jer ono što smo prošli pod prošlih vaših emisija govorili, a što ste me pitali šta predstavlja ulica Kralja Petra, ona je predstavljala i predstavlja ono prvo na šta turisti sa kruzera kroče, a park će predstavljati nešto prvo što će oni videti i sa reke, sa vode, tako je, postavlja prvi utisak u našem gradu i ovaj prvi utisak kada se kroči na to Donjeg Milanovca. Šta još u planu da se radi ovog proleća ove godine? Ja znam da je planirano dvorište crkve da se sredi. Jeste. Znate kako, oko crkve dugo ništa nismo radili i dugo se ništa nije radilo. Ove godine smo planirali da uradimo dvorište crkve sa šetnom stazom oko crkve. Šetna staza bi trebalo da izgleda da se uradi u behatom pločama, sa osvetljenjem i LED rasvetom, tako da će jednim delom to poprimiti neki lep izgled, a s druge strane zaštitit ćemo crkvu i vodu koja prodire u dno crkve. To je to i to ćemo raditi. Ukupna vrednost tih nekih radova je otprilike 2 miliona dinara. Isto se finansira iz mesne zajednice preko Skupštine. Tako je. Tako je. Majdanpek. Tako je. Skupština opštine Majdanpek će da je to planirala u svom budžetu i to ćemo raditi ove godine.
Šta je ostalo što nismo pomenuli tih građevinskih radova? Oko građevinskih radova, da vam kažem nešto, ostalo je, ajde ovako, morao bih jedan preduvod da kažem, za nešto, pre nešto manje od, da kažem, dve nedelje posjetio nas je predsjednik Sportskog saveza Srbije, Davor Štefanek. I ono što je bilo bitno, sa njim nas je posjetio, sa njim je došao i bio je prisutan gost Slaviša Stajović. Slaviša je selektor za spust na brzim vodama, a ujedno je i član upravnog odbora Kajakaškog saveza Srbije. On je nama na tom skupu te večeri poklonio kajak. Kajak treba da bude simbol, odnosno inicijalna kapisla za formiranje regionalnog centra sportova na vodi u Poračkom zalivu. E sad, zašto sam ja napravio ovakvu digresiju, ovakav uvod? Upravo zbog ulice koja treba da se takođe radi, neće se raditi 2018. godine. Danas su bili gosti Đerdapa, razgovarao sam sa njima, to će hidroelektrana Đerdap raditi tu ulicu, oni su radili projekat za tu ulicu i ona omogućava spajanje treće zone, znači Donjeg Milanovca, jedan deo Donjeg Milanovca treće zone sa Poračkim zalivom. To je jako bitno, jako važno, strateški. To je ulica koju smo pominjali malo pri kapetan Miša, da? Ne. Kapetan Miša je magistralni put. U Donjem Milanovcu imate ulicu, zaista mi je žao što vam nisam ponovo kartu da pokažem, ja volim da ono što radim i pokazujem jer se tu vidi strategija i razvoj i šta je namera nas u mesnoj zajednici da uradimo u ovom mandatu. To je ulica koja je praktično započeta neke 2011. 2012. godine. I tu se sa radovima stalo. Ona obezbeđuje, da kažem tako, brži dolazak do Poračkog zaliva, do plaže Poračkog zaliva, nego da se spustite u tu ulicu u kojoj ste sada govorili, kapetana Miše, uključite se na magistralni put i dođete do tog dela. Znači, vrlo je važno i vrlo je bitno da spojimo ulicu K3 sa Poračkim zalivom. E sad, zašto je to važno? To je jako bitno i jako važno zato što smo u jednoj fazi, ajde da kažem, izrade projekta za Gerento centar. Znate, mi imamo, ja to moram da vam kažem, imamo jedan veliki problem, a taj problem je zapošljavanje ljudi. Kao što i sami znate, kada je Donji Milanovac potopljen, preseljen je na lokaciju na kojoj se nalazi danas. Kada je preseljen na lokaciju na kojoj se nalazi danas, tada su postojale i neke fabrike koje su obezbeđivale radna mesta ljudima koji su živjeli u tom gradu. E sad, ako praktično uzmete lanac jedan, u tom jednom lancu postoje uzrok i posledice. U prvoj kariki tog lanca je uzrok. Uzrok je zapošljavanje. Ako nemamo ljude gde da zaposlimo, onda imamo odliv stanovništva iz našeg mesta, ljudi normalno odlaze trbuhom za kruhom, onda imamo manji broj dece u vrtićima, manji broj dece u školama. Manji prihod od poreza na zaradu, budžet. Tako je, i sve ono što imaju, sve one probleme koje imaju ostali gradovi u Srbiji. Zaista se borimo, puno smo napora uložili u jednu od fabrika koja je ostala, ona je u fazi stečajnog postupka. Megaplast. Tako je, Megaplast. Puno smo napora tu uložili. Bila su obećanja Ministarstva odbrane? Jeste. Vidim da je zamenik predsednika opštine već pomenuo obećanja Ministarstva odbrane. Mi smo razgovarali sa Krušikom Valjevo. To je bio prvi korak. Namenska industrija. Tako je, namenska industrija. To je bio prvi korak koji smo mi preduzeli da bismo počeli da rešavamo taj neki problem, jer smo gledali realno stanje šta mi to imamo, a šta možemo da iskoristimo i da upotrebimo. I da dođemo sa gotovim rešenjem i pitamo šta možemo da uradimo. Ljudi su nas pažljivo saslušali. Poslali su njihovu tehničku službu i ta njihova tehnička služba je odradila svoj posao, obišla je fabriku, obišla je prese koje bi mogle da rade proizvodnju tih, da kažem, čaura, inicijalnih kapisa. Za lovačke puške. Tako je.
Oni su konstatovali da postoji mogućnost da se tako nešto radi na tom, u toj fabrici. To bi bio samo jedan segment rada. Onaj drugi, koji je takođe jako bitan, ako do sada nije pomenuo, ne znam da li se zamenik setio da pomene da imamo problem i sa rondelama. Nekad su se proizvodili metalni novčići i prodavali, odnosno to je išlo za kovnicu novca, topčider i uzimao taj naš novac. Danas to više nije praksa. Mi smo sagledavali i tu situaciju. Sagledavali smo činjenično stanje i u galvanizaciju koja radi zaštitu tog nekog materijala od kojih se pravi taj novac, trebalo bi da se uloži nekih stotinak hiljada eura. S obzirom da država i predsednik države baca akcenat na namensku industriju, lično smatram da to neće biti problem u nekom od narednih perioda koji nas očekuju i da ćemo to uspešno da rešavamo. Znate, kada se prodavali, kada se nešto rušilo, bilo je potrebno vrlo kratko vreme da se sve sruši. Da bi se sve to podiglo i vratilo na čvrste noge i jake noge, potrebno je vreme da se to vrati. I uvek je nešto teže ispravljati nego praviti. Ispravljati nego praviti iz početka, tako je. E, smo završili malo prvu priču oko kajakaškog ovog saveza i ovog kanua. Da li ima mladih zainteresovanih za taj sport? Da, mladih će se uvek naći zainteresovanih za taj sport. Znate, vi ne možete da odredite unapred ko će kojim sportom da se bavi. Ja sam se u prošlosti bavio individualnim sportom. Ima mlade dece koja vole Dunav, vole reku, vole vodu. Ono što će da zaintrigira te mlade ljude je dolazak tog kajakaškog saveza u Porečki zaliv, pa će i deca, ta naša deca koja žive u Milanovcu i u okolnim selima, da nekako priđu tom kajakaškom savezu, pa ćemo sa njima u dogovoru da probamo da obučavamo tu decu da ona prihvate taj sport. Onda ćemo da ocenimo da li postoje realne mogućnosti da se oni bave tim sportom i možda da se izrodi neki od takmičara u tom sportu. To može i na brzim vodama u Porečkom zalivu, a može i na mirnoj vodi na Dunavu. Tako je. Porečki zaliv je mirna voda i mislim da je idealan prostor za bavljanje tim sportom. Takođe, jahte i ostalo što je slično sa tim sportom o kome govorite? Jahte nisu za taj sport. Jahte, one dolaze više rekreativno u Porečki zaliv. One tu borave rekreativno. Ono što, na čemu treba raditi u nekom od narednih perioda, treba da vidimo šta ćemo da ponudimo tim jahtama koje dolaze i koje odmaraju tu. Mada, opet, eto, ajde, bit ću iskren, polazeći od sebe, ako već uzmem jahtu i krenem na vodu, ja sam došao da se odmaram na vodi, a ne da boravim na kopnu. Tako da treba napraviti jednu studiju izvodljivosti i ne treba raditi bez strategije. Treba konsultovati struku, treba konsultovati ljude koji znaju i treba napraviti strategiju razvoja turizma, pogotovo u Donjem Milanovcu. Jer ono, jednom prilikom smo govorili, ja lično smatram da i Golubac i Donji Milanovac i Kladovo imaju potencijal. Bili ste zajedno na sajmu turizma pre mjesec dana, kako ste zadovoljni prezentacijom? Ja nisam bio, nažalost, na sajmu turizma, bio sam bolestan, nisam mogao da odem na sajam turizma. Bio je direktor turistički, bio je zamenik predsednika opštine, predsednik opštine. Mislim da je to pitanje za njih, oni mogu više da kažu o tome da li su zadovoljni ili nisu zadovoljni. Što se mene lično tiče, ja ima stvari kojima sam zadovoljan, ima stvari kojima nisam zadovoljan, ali o tome sada ne bih govorio. Gde je zapelo sa građevinskom dozvolom za završetak pristaništa za kruzere? Koliko se ono već dugo čeka i kakve su poslednje informacije? Priču oko pristaništa u Donjem Milanovcu vodi zamenik predsednika opštine gospodin Srećko Nikolić. I sve informacije o pristaništu ima on. Ono što sam ja dobio od njega, građevinska dozvola je u fazi dobijanja. Koliko sam ja njega uspio da razumem, nema nikakvih otpora.
nema nikakvih otpora i koliko sam ga razumeo, a da ne ispadne sada da on ne govori istinu i da ja ne govorim istinu, on potvrđuje da će ove godine pristanište biti postavljeno. 180 metara. 180 metara, možda ne ukupnih 180 metara, ali jedan deo od tih 180 metara će biti implementiran umjesto onog starog pristaništa Šteka u Donjem Milanovcu. To pristanište 180 metara je, kao što smo, a i pretpostavljam da znate, govorili u proteklom periodu, to su barže, tri barže uzajamno povezane, te barže radi Jugoslovensko rečno brodarstvo. To je jedan od, a da kažem tako iskreno, od najboljih rješenja, pokazalo se zbog vetrova koji nas lome na tom, tako je, na tom potezu. Tako da mislim iskreno da će to biti u redu. I u današnjem razgovoru sa predstavnicima Hidroelektrane Đerdap, koji su finansijeri, oni su meni rekli, sale, sredstva su odvojena, radimo pristanište ove godine. Nema razloga da to pristanište ne bude ove godine. Ne znam šta može to nas preći da mi sad ove godine uradimo i pristanište, kao što su odvojeni novci, isto mi tako kažu, odvojeni su novci i za izgradnju, zapravo rekonstrukciju zgrade mesne zajednice. Mm-hmm. I to bi trebalo ove godine također da se radi, to smo malo pre zaboravili kad smo pričali. I to će se raditi ove godine. Napokon da se stavi tačka na tu zgradu famoznu mesne zajednice. Dugo se već čeka na to. Kompletna rekonstrukcija? Kompletna rekonstrukcija, zgrade, instalacije, nadogradnja tog nekog potkrovlja. Ima dosta tog sadržaja, ima i iznad policijske stanice, i ima dosta tog. Vas ove godine očekuje nekoliko manifestacija, Alaski dani, krajem juna, početkom jula. Tako je, ove godine po prvi put udruženje Alasa ili ribara Donjeg Podunavlja su rešili da naprave manifestaciju Alaske večeri. Alaske večeri podrazumevaju sport koji je imala, još uvek ima Tekija. Lov na bučku. Bučka, to je drveni alat kojim se lovi kralj riba psom. Njihov plan i njihova ideja je, oni imaju ukupno negde, koliko mi se čini, oko 87 članova u tom njihovom udruženju, od čega 25 privređuje na Dunavu u Donjem Milanovcu na tom potezu, što će reći da je ideja jako dobra. Oni su ove godine, čini mi se, možda otprilike mjesec dana boravili u Privrednoj komori Srbije. Dobili su uverenja, dobili su obećanja investitora i privrednika koji drže ribnjake u Ečkoj, da će doći, da će pomoći oko možda, da kažem, proizvodnje, prerade ribe i svega onog ostalog što se tiče ribarstva ili uzgoja ribe na Dunavu i tako. I to će biti još tako jedan segment u toj turističkoj ponudi. Tako je, pa oni se kreću, po onome što ja vidim, oni se kreću u dva pravca. Prvi pravac je taj privrednik koji sam napomenuo kao prvi, primarni, a onaj drugi, da kažem, Sportsko-rekreativni, ja bih to možda rekao sporedni, ali bitan, možda jako bitan, je onaj koji se odnosi na turizam. Na turizam, i sljedeće godine će se naći u turističkoj ponudi, moći će da se vidi kada su ti Alaske večeri, kada će se to održavati, kada će to biti kod nas i uvrstiti u ponudu turizma, turističke organizacije i opštine Majdanpek. Donji Milanovac bi trebalo od septembra da dobije i odeljenje gimnazije. Tako je. Donji Milanovac bi trebalo da dobije odeljenje gimnazije. Na tome je radio gospodin Srećko Nikolić i predsednik opštine Dejan Wagner. Meni je zadovoljstvo i drago mi je što su uspeli da se izbore za tako nešto. Dece, hvala Bogu, ima. Znate kako, kao i ono što sam na početku rekao,
karika, sećate se, u lancu, uzrok, posledice, koliko dece ima, vidjet ćemo. Makar za jedno odeljenje, za početak. Nadam se da će biti za jedno odeljenje, za početak. Ali morat ćemo ozbiljno da poradimo na onom planu zapošljavanja, to ćemo morati da uradimo. Ja sam, da kažem iskreno, ujedno direktor javnog komunalnog preduzeća Donji Milanovac. Mi smo ove godine konkurisali za 15 mesta, zapravo za 15 zaposlenih, da zaposlimo 15 radnika u javnom komunalnom preduzeću. Što ćete reći? Stvari, tražili ste odobrenje Vlade Srbije, pošto je toku zabrana? Ne, nije. Nacionalna služba za zapošljavanje nudi... A tim programom? Tako, tim programom nudi na 4 meseca da zaposlite ljude i na taj način omogućavate njima da imaju izvor egzistencije. Neka svako javno preduzeće, neka svaki javni sektor uzme, neka konkuriše, neka uposli ljude, bit će dobro. Znate, kada sam išao, to na početku nisam rekao, kada sam odlazio u fabriku Krušik Valjevo, svakako sam morao da se pripremim. I pošto je teritorija opštine Majdanpek razuđena i dosta velika, ova sela koja gravitiraju oko ovog dela ovde, Majdanpeka, imaju otprilike gde da radi, gde da se zaposle, ima dosta upošljenih. To je rudnik, to je fabrika cevi, imaju dosta ovih manjih privatnika, preduzetnika koji jako lepo rade i može da se uposli stanovništvo. Ono na što sam se ja bazirao tada je bilo ta neka podela od sela Klokočevac pa sve do Boljetina i informaciju koju sam tada dobio sa tržišta rada je bila da od 25 godina starosti pa do nekih 56 godina starosti ukupna nezaposlenost je stotinak ljudi. Što će reći da nije puno. Ali možemo i tih stotinak ljudi da zbrinemo, da im ponudimo posao i da oni rade. Naravno u industrijskoj zoni koju imamo u Mostu, gde se nalazi Megapost, o kome smo malo pripričali. Megapost. Tako. Postojila je ranije neka ideja da opština, da Donji Milanovac postane i opština, da ne bude mesna zajednica. Koliko znam, u ovom trenutku o tome se ne razgovara. Jer to ima nekih svojih dobrih strana, ima i loših. Pa ja ću vam reći ovako, slogan pod kojim ja radim je onako da ujedinjeni možemo sve. Dokle god smo mi ujedinjeni, dokle god smo mi svi zajedno i dokle god svi vučemo ka jednom cilju, možemo puno toga da uradimo, ali zajedno i u istom smeru. Da li je dobro da Donji Milanovac dobije status opštine? Prvo lično mislim da po zakonu o lokalnoj samoupravi i ne može da dobije status opštine, jer tamo decidno stoji da morate imati 10.000 stanovnika najmanje da biste mogli da budete opština. Može nekim posebnim uslovima da dođe se do tog dela, ali ono što ću vam ja iskreno reći, smatram da to nije solucija za koju mi sada trebamo da se odlučimo i o kojoj treba da razmišljamo. Mi trebamo da razmišljamo u smeru zapošljavanja ljudi, da se ujedinimo, da vidimo kako to možemo da proizvedemo veći broj radnih mesta, da vidimo ove godine, to mi sada onako prolazi kroz sećanje, nisam vam napomenuo da je ove godine opština Majdanpek lead partner na projektu Exchange 5. Taj projekat podrazumeva jednu vrlo ozbiljnu i onako sažetu temu, a odnosi se na popis javne imovine. Popisom javne imovine u potpunosti ćemo tačno znati s čim Milanovac, Majdanpek, Klokočevac, Golubinje, Vlaole, Leskovo, Debeli Lug, Jasikovo raspolažu. I kada mi to znamo, mi ćemo onda da znamo šta imamo raspoloživo od zemlje i šta možemo investitoru potencijalno da ponudimo. U ovom trenutku mi to ne znamo. I to je strategija na koju trebamo da se fokusiramo u narednom periodu. Gospodine Livriću, hvala lepo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Vidjet ćemo se mi još, ja pretpostavljam da već recimo do godinu o vreme kad budemo pričali da će Milanovac potpuno drugačije izgledati, makar ako budu samo dve ove stvari rešene, znači pristanište za kruzeri i onaj centralni park u gradu. To će već kudi kamo promeniti sliku Milanovca. Ja se nadam da će to dati jednu lepšu sliku Milanovcu i samim tim uvrstiti ga u možda jednu od lepših destinacija koju će turisti iz Srbije, što iz inostranstva,
moći da posete u toku 2018. 2019. godine. A 2017. je 30% više noćenja bilo nego godinama pre toga. Tako je. Što će reći da ovim da je dobar trend. Tako je, trend je u usponu, nije u opadanju, što me posebno raduje i što mi pričinjava jako veliko zadovoljstvo da se i pohvalim time, ali moramo jako još puno da radimo. Moramo da radimo, imamo plažu, to vam nisam napomenuo, plaža je danas bila jedna od tema sa predstavnicima Hidroelektrane Đerdap. Oni će sagledati sve mogućnosti kako možemo plažu u potpunosti da rekonstruišemo. Mi smo projektni zadatak izdali. Projekat je u fazi pripreme. On bi trebao da, sad neću, jedan deo ću reći, ali trebao bi da sadrži u jednom delu brčkalište za decu, manju decu do 10 godina. I to je ono na čemu ćemo da radimo u narednom periodu. Sve turističke potencijale ćemo da stavimo u funkciju, ali ćemo isto tako i sve ono što imamo za privredu i za industriju da stavimo u funkciju. Hvala lepo na razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Bila je emisija Konkretno. Gost je bio predsednik Saveta mesne zajednice Donji Milovac, gospodin Saša Librić. Prijatno uz nastavak programa na T1 televiziji.